E, pa? Ljudi, šta imitiram ja dobro? Ja nemam pojma. Evo, možda će nam neko iza kamera pomoć. Koga bi mogla? Novicu tonca. Ne znam, znaš da ne znam. Iskreno, majke mi baš... A ne, moj bre, ajde. Evo nekoga od kolega ili ne znam ko ti prvi pada na pamet. A ne, znaš da me sramota, majke mi moje, majke mi. Znaš kako, mogu li ti ja pomoći? Ajde. S obzirom na to da si veoma dobra prijateljica i u bliskom odnosu sa Katarinom Grujić, pa možda nju. Katarinu Grujić! Pa ja ne, ali misliš, ja sam mislila pevački da treba nekog da izimitiram. Nju ne znam pevački, ona ima specifičnu boju, ne mogu baš nju da izimitiram, ali mogu da izimitiram u ponašanju možda. Ajde. Pa ne znam, ona, na primjer, kad skoro nešto smo se videle i ja sam bila nešto smorana, ali stvarno sam bila baš nešto, ono, zaplakala sam se nešto emotivno, nešto sam se ja nasekirala i bukvalno ono, u kolima. Ko je vozio? Da sam ja vozila ili ona? Ja sam vozila. Ne, ona je vozila. Ne mogu da setim. I nešto sam se ja smorila i gledam ovako u telefon i ona mi je uzela telefon iz ruke. Šta ti je? Ajde malo osmeh na lice, malo da popijemo. Dobro, tjavno, ajde. Skuliraj, dobro je. Hvala. I veliki pozdrav za Kaću Grujić. I ovaj, trebala je večeras da bude sa nama ovde, ali zbog nekih privatnih poslova. Nije uspela, ali sledeći put dolazimo zajedno.